još jedno grozno jutro u mom groznom životu, u groznosti i šta još može da bude grozno u životu, pa pakla i smrti, mršnje i pa znate već. Pa dobro, bolje da požarim. Tako su slatki. Dobro jutro, ljubavi. Dobro jutro i tebi, slatkišu. Jesi li lepo spavao pored tebe? Ja je uvek lepo spavam. Ljubići se. U redu. Pa, sada idem da se istuširam. Šavice, šta radiš tu? Nameštam zvučnik, vidiš? Da. Zašto ti je cijela kuća puna šljokica? O čemu to govoriš? Pa, ako se nasloniš ovdje i malo se otrljaš, glava će ti biti prepuna šljokica, jer ih ovdje ima na tona. To je zato što mi je eksplodirala kutija sa šljokicama. U redu. Ne, Leona, čekaj. Da li je sve u redu? Ne, sasvim u redu. Jesi sigurna? Čudno izgledaš. Ja. Dobro sam, ja samo... Ja... Ništa. Zaboravi. Slušaj, Šavice, ti si mi najbolja drugarica i... Drugarica! Da, drugarica, zato nemoj da plaćaš u redu. Jesi dobro? Apsolutno. Da se možda nisi povredila onda kada nas je Žaklina mučila? Ne, nije u tome stvar. Pa, ja... Ja... Ovaj... Zvanično sam trudna. Tako mi je drago. I meni je. Pa kasnije danas popodne idemo da proverimo da li je dete dečak ili devojčica. Spremno? Spremno. Ništa, ljudi, idem u kuhinju da spremim nešto sebi za jelo, gladan sam. Suzana, ja... Izvini zbog onoga što sam ranije rekla. Opraštaš? Opraštam. Najbolje prijateljice za uvek. I uvek. U redu sada. Da li si uzbudljena zbog deteta? Da budem iskrena, malo se brinem. Zbog čega? Brinem se da prosto neću biti dobra majka. Suzana, ti si savršena prijateljica i sigurno ćeš biti dobra majka. Sigurna si? Zasigurno. Ti si najbolja prijateljica koju sam imala. Čekaj malo, najbolja? Da, najbolja. A šta je sa Žaklinom? Žaklina je prošlost.
Kako možeš to da kažeš? Zar ne želiš da se pomiriš s njom? Želim, ali ona to neće. Suzana! Oh.